U Vašici su danas obavljeni završni radovi na spajanju cevovoda, kako bi meštani ovog sela i susednih Ilinaca imali nezavistan sistem vodosnabdevanja. Preduslov za ovakav odvojen sistem bila je izgradnja vlastitog rezervoara za vodu, koji je završen tokom prošle godine. Danas je firma Bulevar Kop sa kooperacijom sa vodovodom Šid izvesti radove na prespajanju naselja Vašica na novo izgrađeni bazen od 150 kubika. Postavljeno je 700 metara novog cevovoda i bazen Vašica će biti nezavistan od Šida. Znači, kad je bazen u Vašici pun, Vašica koristi tu vodu. Šid nema više nikakve veze sa tim. Punjenjem rezervoara za vodu u Vašici sva preostala količina vode sa izvorišta Batrovci ići će direktno u Šid, tako da će i građani Šida završetkom ovog projekta imati poboljšano vodosnabdevanje.